受け番します。はいで、はいで。はいでね、中国さん、ごめんも。E, Raja, ćao svima. Mnogi će ovo gledati večeras, jer još radno vreme, ali razumite za ovaj termin, došli smo kasno iz Zenice, ustali smo rano, Dželil na fakultet, pa na televiziju, Maki ministarstvo, televizija, snimanje i sve ostalo. I onda smo došli da ispoštujemo ovaj live, naravno, i da pričamo utakmici BiH Ukrajina. Dželile, koliko si spavao? Pa, pa sad. Eto. Ostalo gleda u plafonu. Eto, ali eto, znači znate gde smo, odavde radimo podcaste Lekti kod našeg Mukija iz Lounge Ribica, ovde na Dobrinji, kod njega smo, naravno pozdrav za Sabita, našeg prijatelja iz Bakto Blisa, koji je generalni sponsor Premier Lige BiH, samim tim naravno ove nedelje, pošto nemamo klip o Premier Ligi, neko reprezentaciji, tu je Bakto Blis, pozdrav za Ahmeda iz Termoglasa, tu je Mozart BiH i Muki, je li tako, jednokratno Tyra Luxury za ovaj live da podrži Makija i Dželila, pozdrav za našeg Denija koji je vjerovatno u zagrebačkoj gužvi, pozdrav svima vama i da pričam ono što je bilo sinoć u Zenici, a u utakmici je najlakše pričati kad ste bili na licu mesta kao Dželil i ja. I svi ostali naši prijatelji, ako sam za vreme utakmice bio pored zlaje, najviše i svi smo se raštrkali, kaže Fejzorići na jednu stranu, Dželil na drugu stranu, imali smo onaj live zbog veze od bar desetak minuta, pozdravi za našeg Belmina, naravno koji je krenuo ka kući, jer kažem ono, pa smo ono, na ovaj dodatni umor od ovog jakog tempa izraubovani. Dželile, danas svi pričaju samo dva imena. Nećemo, to ćemo posle toga. Ajmo, rode, mi na početak. Dakle, Ukrajinci, malo nešto prije par minuta, i onda mi smo bili sasvim ok. Pa mislim, govorili smo na neke stvari koje se očekivalo od Ukrajinaca. To jeste, zatvorili smo njihovog Mudrika koji je bio najopasniji možda po toj lijevoj strani. Znali smo da Cigankova nema desno, ali ono što jedin Džeko na kraju rekao, što je najopasnije bilo, to su njihove kontre. Kasnije se dešava da dva gola i primimo u stvari iz dvije kontre, iz dvije te neke... Polako, to ćemo kasnije. Da, ali vidi, ono, novinarski gledano, prvo poluvreme, beležnica je prazna. Jeste, imali smo onu situaciju, ali je Džeko bio u offside-u, ono, sa Kolašinicom. Ali eto, Kolašinac nije bio u offside-u, tako da to je bilo odlučanice. Oni su malo počeli da šaraju posle, ali ubiti Šeha u prvom poluvremenu, mi se nijednom nismo plašili. Pa imalo je da pokupi, pa lopti jednostavno. Znači, prvo poluvreme je bilo siromašno sa šansama, tvrdo, ali mi smo se super držali i kad smo pričali tamo na tribinama, bilo je upravo ono, čeli, što smo rekli, okej su oni, ali može se sa njima. To je to ono, i na poluvremenu, tamo dok smo pričali, jednostavno nije niko došao na poluvreme i rekao, jo, ubili nas, satrali nas, ono. Ju smo svi mirni, na poluvremenu dok smo jeli vesel. Disciplinovani smo bili, Anel je kupio tamo odbran i sve, kaže, kao, mislim, sve je to bilo kako treba, ali ljudi, morate znati jednu stvar, ja ne znam Dželile koliko je to iscurilo u javnost, a Mar je utakmicu počeo povređen. Povreda koju nosi već duže vremena iz to, uf, dobro je, dobro je, nastavljamo live, to se dešava, ajde. Videli smo Tyra Luxury, molim te sljedeći put malo Muki poradi na ovome, a ne da nas kupaš ovdje. Sad se bolje vidi bazen. Ma da, sad se vidi bolje. Ovdje noći radimo podcast Leti, no ja baš vidim, poluvreme Ukrajinci otvaraju malo bolje. Oni par minuta da počinju da šaraju. I ja u jednom momentu kažem Zlaj, rekao, pogledaj kako Amar, videli su. Upravo to, ali u tom momentu, kad počinje da me hvata malo strah, mi dajemo. U najbolje moguće trenutku. Mislim da uopšte nije postao bolji trenutak i drugi igrač da postane gol, igrač koji je čak šepao u tom trenutku, razumiješ? Jednostavno, oni su imali prije toga izvanrednu šansu. U šansu koja, bukvalno, samo je trebao neko da završi. Jesi primetio, Dželile, da su oni imali manu do samog finiša utakmice, da je njima malo palilo konkretnost. Oni su znali da dođu do naše gola, da ih šaraju to, ali pazi, nigde ti nisi se uvatio za glavu, da kao, joo, kuo smo se izgubili. Artem koji je dao drugi gol,
je u stvari bio bez jedne prilike prije toga, uopšte je bio neprimetan. Ljudi govore nešto o Demiroviću kasnije, kako je Demirović. Demirović se mnogo više puta i vidio u tog utakmice nego Artem koji je jednostavno došao na kraj. Znaš kako je kad budemo analizirali kod Ermedina, uvek će biti ona priča kad igraš na toj poziciji ako ne daš gol, ali Ermedin je sinoć uradio mnogo dobro. Dosta. Radio je svih 98. Izborio je par odličnih situacija gdje je Bosna i Hercegovina mogla iz prekida doći do gola. Direktno on izborio šansu da je tu pao u gol, na primjer. I Harić je bio okej, okay, svi. Jednostavno, ja ne vidim nikakvu primetbu do momenta i kad dajemo gol u poslu. Ja ne vidim stvarno da tražimo neku dlaku jaje. Pogotovo nakon onakvih igara u kvalifikaciji. Kad smo se vraćali kući posle utakmice, pa priča, naravno sve. Bukvalno, u prvi startni 11 igrača, malo ko da je mogao reći nekom, evo neka primjedba, mislim, moramo znati iz čega reprezentacija Bosne i Hercegovine izlazi, nismo mi... Mene malo na tribinama gunđali sa Cimirom, kad sam govorio šta je Raja pričala, ali mislim... Nije to... Ali mislim ono kad su vidjeli startnu postavu, to je to... Prije utakmice. Da, prije, naravno, ugrađujemo se. Utakmice. Ali nadovezujem se na tebe što si rekao, onih 11, to je to, pa što je? Nisu odpravili nikakve greške, nije to bilo, kažem, na poluvremenu bilo smo mirni. Moramo, znate, nismo bila reprezentacija, mislim, mi smo reprezentacija koja je prije par mjeseci izgubila od Luksemburga 4-1. I dobila Liechtenstein 2-1. Moramo znati na čemu smo mi bili, na čemu mi dočekujemo Ukrajinu koja je bila u grupi sa Engleskom i Italijom. Dočekujemo to i onda prvo poluvremenu uopšte možeš biti zadovoljen nego stanjem kako si gledao ranije utakmice reprezentacije Bosne i Hercegovine. Prvi 80 minuta, mnogi oko mene, ja pozdravljam onka koji je sam onda Krajišnik moj koji je gledao sa mnom utakmicu. Muki, on je juče naletio na 7 miliona Krajišnika. Ja sam juče pomislio da Krajina ima ono, danas ono, nema Bosanaca, ima samo Krajišnika. Ja pričam čovjeku, ne možemo da vjerujemo, u 79. minuta sjećam se, gledamo i on govori ovaj sad stoji, ali ajde ja ne mogu da vjerujem da mi vodimo. Mi smo ovo što imali. Jo, kad spominju Dželile vreme, meni se prvo poluvreme oteglo. Meni je prebrzo. Da vidi, meni se oteglo. Ne znam ovdje šta je bilo kod Muke, ovdje je bilo puno sve sinoć kad je bila utakmica. Reći vam jednu anegdotu, Muki je vidio ranije kod Raje i izleteo pred pun restoran, ljudi gledaju 0-0, Muki vodi Bosnu, oni ljudi. Imao informaciju prije. Mislim, ljudi, nije nam lako, ali ajmo malo da okrenemo i na to. A vidiš, meni se prvo, žalio sam se Zlaj. Rekao, joj, što se meni, viš kako šta je to u glavi psihološki, tebi brzo, meni skoro, a to je znaš što nam je stalo. Prvo polovrijeme, meni je bilo brže 35. minuta, što kažeš, nije bilo prilika. Ma dosta, mislim, ono, novinarski tvrda, nisimo šta da tvrda utakmica, dosta, nigdje nije bilo sad nešto da možeš reći. Ozbiljni smo bili. I sad, šta se dešava? E sad, mi povedemo sa 1-0, sledi euforija. E sad, pazi, to rade svi, pogotovo u baražima. Ne navališ po drugi gol, to rade svi, da se razumemo, većina. I počinje to lagano. Međutim, opet prolazi jedan deo utakmice gdje oni ne mogu, uprkos tome što im treba rezultat, nego počinje ono ko američki fudbal, da polako osvajaju jarde. Ali ja nisam imao nikakav strah. U tom trenutku čak Bosna i Hercegovina iz ti neki polu, kontri stvara čak šansu za gol u par prilika. I onda Amar mora izaći. Što je, mislim, ne znam ni kako je ovo izaći. Od prve minute čovjek igrao je. Moram od Mukija da zapala. Jednostavno, bilo je tu dosta situacija gdje se vidio Amar da šepa, ja sam se bojao da ne bi slučajno naišao. Bio je na strani gdje je bio Mudrik koji je dosta opasan fudbaler, iako je jučer bio jako dobro zatvoren. Zinčenko je bio ništa posebno. Zinčenko je van forme, on dosta u Arsenalu ne igra nikada. U Arsenalu ne igra, znaš, onda, i to sam pričao isto, Zinčenko, on je bio baš ono, si možemo reći katastrofka. Mudrik, onako, držao se, ali vidi jednu sad stvar, što niko ne spominje. Nama su u tom trenutku se povedla dva štopera, mislim dva igrača iz zadnje linije, dva štopera, jedan štoper, jedan bek u tom trenutku, dva igrača iz posljednje linije. Ti, Marijane, znaš dobro šta znači raspariti štoperski tandem. I u tom trenutku se raspari štoperski tandem, a Anel je vođa u tom trenutku trojica. Anel igrao bespremno. U trojicu, znači vođa tog trojica nazad i on se povredi i raspariš ono što ti je najbitnije. U redu je, mislim, ja sam sad njašta, šta lazi u komentarima, evo da odmah kažemo javno, Adam Kovačević ne igra u Rakovu, nema minuta, sve to u redu. Ali sam ti rekao da će naći Petra. Ali nije to Bela. Dobro. Bela je što
raspariš štoperski tandem, bilo ko da je ušao, ne bi bilo na tom terenu. Bilo ko da je ušao. E sad šta se dešava? U onom momentu oni imaju dobika, onda ulazi Zupko, onaj Šaktjor. I za to vrijeme ja razmišljam šta on radi s tim opasnim zeznutim Jaroču. Koga znamo da je u Gentu tresao mreže, da je posle napravio transfer u Benfici, ali koji u Valenciji ove sezone lila. Igra je tamo Ugo, Duro, Fran, Perez i to Valencija ima onako sezonu i nije baš da Jaremču tamo. Ali u pitanju je zeznuti opasan igrač. Znači u tom momentu kad Jaremčuk ulazi, Ukrajinci imaju klasična trinita. Da. Dobrik, Zupko i Jaremčuk. Ali, uvod u sve to su one dve izmene, znači da ulaze Čirić i Kovačević i naša velika šansa da se završimo. I, mislim, ulazi i Pjanić koji fenomenalno asistira kod prve prilike. To ja isto, ako neko ima neku primjedbu Pjana, ono mali princ je ušao taman, ja zaista mislim da je sve bilo. Ne znam zašto se Pjanić, zašto Iko Pjanić ništa prigovara? Šta je Pjanić to jučer uradio kad je ušao u igru, a da to... Dobro, mislim da i nije toliko da ono više rano, ne nešto ono znaš kad skušao sa tribina, dalje od ranije. Međutim, ti propušta šansu za 2-0, da niko bom pa će ima prvu ozbiljnu razumiješ intervenciju. Nije naš imao da dodu gol. Naravno. I onda, onda sledi korak. A šta se dešava kod gola? Znam se li primijetio. I kod gola mi imamo šansu da stvorimo priliku za gol. I u tom trenutku se igrač naš posklizni, ali ne znam, dosta se igrača klizno na teritoriju. Ali vidi sad kakav je fudbal. U momentu kad smo mi dali gol, Trubin je mogao duvati ono loptu. I onda se akcija nastavila, mi smo dali gol. To je to kad krene i osjećaš u vazduhu, ne tada je to prošlo naš, i onda miš da je to nebitan moment, iz posledice bitan. E onda to proklizavanje. Proklizavanje 1-1 i onda to je taj psihološki moment koji je u reprezentaciji stavio. U tom trenutku jednostavno ovi momci nisu loši. Mladi su samo u reprezentaciji. Psihološki moment, ja mislim da su udio da se primio automatski jako brzo drugi gol, jer su oni nakon prvog gola bili već, mislim da su već bili van utakmice. Tako mi se nekako čilo na terenu od mnogih igrača. Mene svi pitaju koje je bilo drugo Savino rešenje, jesu Čirić. Nije Hadmujekić jedino moguće, ali opet Kovačević je kasnije isto morao ući, morao je, neko je morao ići. Kako znači god. Da to zna Raja. Ja, Nihad Mujekić je jedini je bio koji je u zadnjoj liniji mogao da pokrije. I da je ušao Nihad Mujekić, imao on sve da se morao. Ti znaš da je na Ukrajina napadala tamo gdje smo mi bili bliži u drugom poluvremenu, tako da ono Jaremčuk sve radi, ono, znaš, ono, baš dobar taj pregled igre. I ta, znaš, njegova dobra građa za napadača i ono drugo, jednostavno su nas, razumeš, matirali. Ali ovdje sad dolaziš do jednog momenta, nismo mi ni prvi ni posljednji kojima su to desili. I danas kad sam snimao ovaj klip za Face TV, koji će večeras biti dnevnik onako iskreno u 5-6 minuta, sam mislim na neki način malo sublimiraniji od onoga što ćemo pričati Čeliju i ja. Neki ljudi počinju napuštati tribine u 90. minutu, mislim da nisam video. Pa mislim, na kraju krajeva i Muki kaže ovdje isto ljudi koji su gledali na televiziji, što ne znam, ne znam da li je to sve uzrokovano tom serijom loših rezultata. I odjedan put kao da svi gube veru, da ti u punih 10 minuta, ajde da kažem 8, kad je Cvajer, mislim, kad je pokazano koliko se igra, da se nešto može uraditi. I vidi, u ti 8 minuta mi smo došli preko Pjane u neke opcije, ali nekako kao da je publika na stadionu potpuno izgubila poverenje, što to mi malo, eto, kažem, ne, nemam šta, ništa, ali malo mi je palilo to. Ja mislim da je Amar ostao na terenu da... Vidi, vidi jednu stvar, Ana, ne znam jesi li primijetio, danas smo svi razočarani, realno, danas gdje god kreneš, gdje god upališ mobitel, mi smo svi razočarani što nismo osvojili pobjedu. Razočarani su igrači, bili smo na kraju Dence, ovaj kojem treba čestitati, koji je izgarao na terenu, kasnije... No, nema se nikom. Su... Ali, jučer smo svi bili zbunjeni, ne znam jesi li primijetio i navijači kad su nam prilazili i kad su se slikali s tobom, ne znam jesi li primijetio tu zbunjenost. Koga god pita šta večeras, niko nije znao dati odgovor. Znaš zašto, Đelile? Zato što smo imali katastrofalne kvalifikacije.
ja ću isto sada javno reći, što svi znaju. Mi smo grupu morali proći. Znači, onakva grupa je bila ogromna šansa da prođe. Uz dužno poštovanje Slovačke, Islanda koji se digao, koji će igrati ni kriv ni dužan, to finale protiv Ukrajine. I sad, normalno je da ti ne znaš kako Raja razmišlja, zašto? Čekaj, šta je s nama? Gubimo od Luksemburga, gubimo od Slovačke, gubimo od Islanda, joj kuku majku Ukrajinu. I onda ti je to mešana salata, razumeš? A znaš da opet okej, okay, Jaremčuk, Mudrik, Malinovski, Zinčenko, pa čekaj, nisu li ostali, mislim, ajde ovaj brani u Benti, mislim, daleko od toga. Ali oni su uvek imali po par igrača u vreme Ševčenka i Rebrov, ostali nisu bili nikakve velike zvezde. I onda sad ti tu, Lila, s jedne strane mi možemo, a s druge strane tebe vuče teret kvalifikacija koje si odigrao katastrofalno. I onda ko vadi, zato je Dželile po meni bila ta zvezda. I onda komentari, zgašit ćemo i 3-0, izgubit ćemo 3-0. Apsolutno si to sjajno primetio. Svi smo nekako bili u tim prognozama malo konfuzni. Ne može nikad, mislim, evo ja sam govorio Demirović 2-0, zato što sam vjerovao i zato što sam želio da vjerujem, zato što sam želio da idem na utakmicu, da navijam, ne da idem na utakmicu, da znam da ću izgubiti. Bazi, jedin je svoje odradio, babuka je babuka. E, samo malo, e, baš za jedina. Ne znam, danas sam čitao komentare, jedin, ono, jedin, ovo. Ne znam ko primijetio šta je jedin radio kod gola sa Bosnu i Hercegovini. Dva igrača izvukao van šesnaesterca, asistirao Dediću koji ulazi u prazan šesnaesterac. Ti koji imaju nešto protiv Džeke, pravit ćemo ga od blata, znači neću uopće da prevaljujem to preko usta, jer kad smo mi najgore utakmice odigramo, babuka će odraditi neki par stvari. To je, znači, bukvalno kod prvog gola izvukao je dva štopera, čuvali su ga ljudi, koliko su ga god čuvali na kraju napravili. I sada kad ne bude bilo Džeke, neće imati igrača koji će veže toliko protivnički igrača, mora sad napraviti neko koji će imati toliko strah i trpe. Ja. Kao što Džeko ima. Znači mi da su Ukrajinci nisu plašili Džeke. Znaju oni da je Ermedin zabija u Augsburgu, znaju oni ko je Amar, znaju oni ko je Anel Akmetkođić koji igra u Premier Ligi, sve u redu. A koga se najviše plaše? Ne plaše se mene i tebe i Mukija, nego se plaše Džeke. Mislim, naši rivali. Tako da, ta potpuna zbunjenost, sad i meni drti glas, zbog te zbunjenosti, ali moralo se nekako pregrupisati. Moramo taj mentalni problem. Znači, tribine je uplatila momentalna apatija na kogove. Čuo se, nećemo šta da čuje. Umjesto da tad zagrmi, imao je savjez napolje to. A dobro, to zaista, mislim, to nije jednostavno tema. Mi ovdje pričamo o terenu. Belmin će opet gostovati, da znate, naredni dana. Edu, pozdravljamo, Edo ima danas snimanje, tako da. Sport centar, Edo, naravno, tu sa nama, vraćamo se posle Premier Lige, ali Boga mi ovo zahteva još klipova o reprezentaciji, pogotovo što sad sve zanima šta će biti. Ja se inače danas malo čuo i sa selektorom. Porukama, sa Marom smo se čuli, naravno, poslati poruke našim igračima, Amar odmah odgovorio, ja sam to i rekao, to je naš budući vođa. Kada će, znači, završio je tu reprezentativnu karijeru. Ono što ja mogu reći je da moramo raditi na mentalnom čelu, ja razumem da je što. A nisu mi ni prvi ni posljednji kojima se to desilo, umjesto da se gruhne, da znaš, ono, idemo. U jednom momentu, Jusuf, kad je nešto krenuo, malo se tribine digle, ali nekako niko nije više verovao. A inače, čuo onog Ukrajinca što je vikao. Ono je neki njihov, juš to se čovjek prodrao, nikomu ništa od naše nije. Boga mi onako iza moj glavni leđa, kao se čovjek prodera na jedan kukudak, to ja, to su ne komentata. Možda i iz komentata. Oj, ma nešto je radio. Nebitno. Znači, kako to objašnjamo? Da nismo mogli nekako, da si mi je vratio. Da se vrati jednostavno taj moment, pa to je to. To jednostavno mislim da je svima došlo u tom trenutku u glavu, vidiš ti šta je ova utakmica. Ti sad znaš da idu kvalifikacije svjetskog prvenstva. Znamo, jesi imao to u glavi. Kad ćeš imati opet priliku ovakve utakmice? Kad ćeš imati priliku da ovakvu utakmicu odigraš, da imaš ovakvu šansu da se klasiraš na neko veliko takmičenje? Uz grupu koja je bila skrojena za nas. Jel vidi, Dželile, sjeća se kad smo osvojili Ligu nacija. Nama su protivnici bili Crna Gora, Rumunija i Turska. I to je okej, to su naši gabariti.
Znači, mi u diviziji, ja, mislim, znaš ko su nam protivnici, svaki bod koji osvojimo, to je realnost. A kvalifikacije za svjetsko prvenstvo počinju za godinu dana. Malo ton, hoćemo li primaći ili žale se na ton? Da se ne čujemo, ja. Pa primatimo. Ja, malo, ali ja mislim da ste čula, mislim da je to možda i do neki, boga mi, mi smo proveravali no. ovdje. I neki su rekli da je pokušaj atentata na, na koga? Princa iz Bužinskog. Da, pa ništa, evo Muki, ti ako vidiš neke poruke, pozdravljamo Raju. Ali neko mi je jutro, zboga mi je napisao, Maki, ono kad budete ti Dželiju pričali da malo se ne zbunjujemo, da nas ne odnesu misli, pa lagano, ovaj, nigde, nigde ne žurimo. I na kraju krajeva dolazimo i pri kraj te analize, ali vidite, mi se stvarno, nemoj da pričamo šest dana o jednoj utakmici, sublimiramo mi se stvari, to je to, ja sam morao danas za televiziju sve ovo da kažem u šest minuta, iako sam ja malo uspio da sve to suma sumarum ovaj skupi. Dakle, i onda sad ti znaš, drugo, toliko je teže otići na srpsko prvenstvo. Ovaj, znaš, ono, vidio se onaj žreb za rukometače, mi sad kao trebamo biti bolji od Grka, od Gruzijaca, pa idu 24, ali na svetsko moramo, to ćemo mi prenositi na svetsko dobiti ozbiljan Portugal. Tako i ovo. Znaš, ja sam onda i rekao i stojim pri tom. Ja bih bio zadovoljan da mi sad dođemo do statusa Mađarske, Velsa, Turske i da igramo evropska prvenstva, brate, Mađarska, bar sporedom. Da nam je bitko Mađarska izgleda. Ja, evo tako, oni igraju treći euro u zastopno. Da nam je bitko Mađarska. Evo, Velsa opet igra finale. Evo, Gruzija može na euro. Evo, Islanda. Da li si mogao da pretpostaviš? Nakon što je Hamar sam zgromio. Prije godinu dana mi startujemo 3-0 protiv Islanda. Godinu dana kasnije, iza nas su najgore kvalifikacije. Nikad izgubimo ovako kako smo izgubili, oni ljudi igraju finala. Ja znači nemam pojma da je Ukrajina domaćin finala, niti ne zanima. Ne vjerujem da ćemo, svi pratimo sve i pratim, sve i gledamo. Ljudi ne vjerujem da ćemo gledati. A da li ljudi ubiše? 4-1. E sad zamisli, a sjećaš li se tako? Kad je gospodin Alić govorio nama u klipu, kako Island će se dići, i kako ima par jako dobri igrača, što normalno većina nije želela. Aj, nemoj ću tad govore, ne znam, ja sam tad ono, vodio libero u to vrijeme i baš mi je Nalić bio gost. Ja. Vidi, u tom trenutku Nalić kaže, meni idu kvalifikacije, pobijeli smo 3-0 Island. On kaže, u redu, ali vidjet ćemo šta će ne biti protiv Luksemburga, šta će biti, zašto je ovo. Ja. Sve se je to kasnije ispostavilo. Evo nas opet da se vratimo na ovu utakmicu gdje jesmo, Ukrajina, Bosna i Hercegovina. Zašto je toliko raz u terenu? Jednostavno, poslije utakmice, to je toliko pognuti glava. Ja znam šta si izgubio, znam šta si imao u dvije utakmice. Šta si imao da... Nisi domać. Dvije utakmice bi riješile godinu dana nazad, niko se ne bi sjetio, ni Luksemburga 4-1, niko se ne bi sjetio, ni Islanda. Sve bi potrlo. Sve. A sad se opet sve vraćaš, i opet se im kažeš, izgubio se Luksemburg, izgubio se ovo, pa ćemo reći ovaj je kriv, pa nema mi ovog igrača. Jo, to traženje, to i biti, da se razumemo jednu stvar, ja sam to rekao onda s Belvinom, rekao sam danas. Krajnje je vrijeme da više reprezentacija prestane biti željenička stanica. I rekao sam prima Zlatka Dalića, i ti to znaš. U hrvatsku reprezentaciju ima da se debela oznoji da uđeš, zato što Dalić ima svoju osobinu reprezentaciju. Koga mi kod Pixija se malo isto to zaoštrilo. Da je isto bila srpska reprezentacija malo kaotična. I to, ali i dalje se lakše dobije poziv. Znači, ljudi moji, počinju kvalifikacije, selektor je Sava ili neko drugi, ja sad ne znam. 25 igrača, spisak. I U povredama se naravno... Ako neko padne u ligi, okej, okay, ovaj drugi levi bek će igrati. I znači da prestanemo tražiti tog Mesiju koji će doći. I što je Belmin rekao, pa nije svako ko je naš iz dijaspore, ima pasoč naš, automatski igrač za reprezentaciju. Jesmo se mi potpuno više pogubili u to. Znači ja ću reći, zaista jučer kad smo intervjuisali s Papu, Dželil i ja smo eto imali ekskluzivnu izjavu od našeg Lepog. Eto, kad je Lepi bio kapiten, Bužinski vitez igrao kikere. Pa sad snima s Pakom, tamo se ljubaka sa njim. Ja, s kim će nego sa kapitenom. I sad u to vreme ti se sećaš, ja to kažem, ja ću to reći, ponoviti. Semir Štilić u tom momentu, kad smo mi prejaki, je najbolji asistent u Poljskoj ligi i kljuka loptama Levandovskog. Igra u životnom klubu. Dođe čovjek na okupljane reprezentacije, ne može minute dobiti. Ne zato što ima neko nešto protiv njega, nego i Štila bio svestan prejaka konkurencija.
ali je bio tu na spisku, što je normalno. I to je to. I sjeti se da je znao, Pape da ima po 5 spiskova, bez promena. Pa mislim, Pape to jedino što se onaj, tad u to vrijeme prigovarali, jeste kao, kako možeš samo dva napadača. Čovjek je cijeli mandat dva napadača i dao od prve. Što ako se povredi? Pape je imao dva napadača i nikomu to nije mogao usporiti. I nikad nije uzao i treći uzao, ja ću ne, mislim, vidi, ja opet kažem, normalno neko što si rekao povredi, neko žestoko pada, nikom vrata nisu zatvorene. Da, ali pojavi ti, se neko novi. Ja sam primetio onim statistikama, znaš ko mnogo nije? Italija, Španija, brate, znaš koliko je nikom, bazen. A drugo, pogledaj kod Deschampa, Francuska uopšte ne menja toliko mnogo igrača, ljudi dalje igraju Žiru, Gris, Vardy. Bude mi neka čudno zašto neki ono i dalje igraju, možda imaju možda... Znaš kakvi igrači, ne mogu dući. Što reći onda Igor Janković, kad smo mi jedva izgubili od mlade reprezentacije Francuske, oni skuplji od naše seniorske reprezentacije, Vahi igrao i ko je? Manjan... Kamavinga igrao, nije nikak, ali Manjan, na primjer, golman koji nije mogao dobiti u Francuskoj, evo do sad, nikakvu priliku. Lloris, brani Lloris, nema veze. Lloris se vraća, branće Lloris, ide liče branće Lloris. Možda će sad dobiti kad je ušao MLS, ali možda. A onda ono što smo rekli, ono kao, što je Pozma Kamuliš lepo i ti Belmin rekli, čekaj, zna Sava 12, 13. I ovo isto, ko je na tribinama bio okej, okay, tako mislim, neko mora otići na tribine, sve je to to. A ti jednostavno moraš imati taj kostur koji će nekad izgubiti. A gubili smo mi ono naše najbolje vreme i to nije bio problem. A ne, neko odigra zovi. Što nije došao ovaj? Evo ta Balković. Brate, jedno je Kertan, stil igre je takav koji Karisu odgovara, koji de facto super napadač. Ali ja samo kažem, čarobnjak Merlin je u bajicu. Ali evo, koliko su zvali tata, koliko se zvao Tabaković? Jednostavno sad uđe, ko je učest u minuta Tabakovića, nije ga niko spravo. I evo, kakve ima veze što mi isto malo patimo od klubova, od to, evo. Ane Lakmet Hođić igra za tim koji će ispasti iz Premier Lige, Real. Ali kakve to ima veze sa tim što on odigra učest sjajnu utakmicu i što je on prepotreban reprezentaciji za naredni period. I Denis Rekadunić koji igra u Hamburgu, koji igra... Da, e, bravo, neko bi sad rekao, joj, Cvajta, molim. Cvajta? Mislim, ko gleda Cvajta, znam. O kome mi govorim? Govorimo o Hamburger Sportverein. Ako Bog da, Denis će biti član tima hamburgera koji će se posle 200 godina vratiti u Kuljame. Znači, govorim samo da nije ovo, mislim, ovo je laka bila analiza utakmice. Ovo zaista nije bio nikakav problem, ovo što pričam, ovo... neka žena koja povremeno gleda fudbal je mogla ovo da skonta, da je to to. Ali sada samo pričati o znamo koja dva gospodina, da to, joj, da to nije bilo. A da su Turci provalili Osmanlije Beč, pa kako bi istorija išla, otkud ja znam. Možda bi Pariz bio Osmansko carstvo, otkud ja znam da bi bilo. A da ovaj nije prešao Rubikon. A da nemačke trupe nije uvatila zima u Moskvi. I još to... mnoge trupe. Naravno. Da, Napoleona i tako dalje. Znamo se. Šta ću to čitati? Znamo. Evo ga Muki uživa ovdje u znanju. Svog brata Makija. Uz istorije. Ja da nećemo spomenuti. Naravno. Spozor, mislio sam spomenuti. Ko, pa sve smo spomenuli? Nije šta pije, Muki. Šta piješ? Ne, Haris mi donio nešto, mislim. Ne, pa rekao, ovo je atentat na buđe. Ne, zaista, verujte, svi se mi držimo danas i obavljamo svoje obaveze. Kažemo, kao ja smo, kako ti ne, ja smo stali 7:15. Ja sutra idem na ženski rukome da gledam Hadžić i Borac, Baja Luka. I mnogo stvari imamo, ali najbitnije je da su mi našim momcima poslali poruke podrške. Znači, život ide dalje. I drugo, znači, i ovo, primjer Kovačević, okej, okay, znam, rekao se čovjek nije igrao tako. Dešava se u mnogim reprezentacijama, sad ne govorim o njemu, da selektor ima nekog određenog igrača koji njemu odgovara, koji možda u tom momentu je u potrazi za klubom ili bilo šta, i on nekako njega iscrpi, znači ja samo se ograđujem, ne govorim konkretno o tom primjeru, ali moramo imati neko poverenje bilo ko da je selektor. Znaš, kako stvari stoji. Znači, ja sam samo za to da se napravi taj jedan gro i da jednostavno po svemu viđenom ljudi vođa ove reprezentacije u budućnosti. Ne mora i toliko biti najbolji igrač, ali karakterno, moralno, patriotski i sa svim, Amar Dedić je budući babuka.
I on nas mora vodi. To je moje mišljenje. Mislim, i drugi su super, ali nekako, neko mora imati ključeve svačinu. Neko mora malo. Svaka reprezentacija ima to. Svaka reprezentacija ima babu. Znaš ko je babo u francuskoj reprezentaciji? Griezmann. Nije, nego Žiru. Možda Griezmann. A dobro, ali oni se pitaju najviše. Oni se pitaju najviše. Nije, mislim, ono što mnogi pomisle. A da, mislim, dobro, ja opet sam rekao, pazi, drugima, ja volim i mentalitet, i Anelima, fajterski, Juka ima, znači, nama većinom igrača. Juka posebno. Naravno, ja volim to, ti znaš, da, realno. Silja Sunkluga, kraj utakmice. Pa ja šta, on, pa ja to gledam dole, ovaj. Ja volim to kod Juke, on je to kao, znaš, onaj, kad ga gledam, i mi imamo dosta takvih igrača, jer Medin je prga. Ko je Juka? A ja, znaš, nama... Aha, da. Ja rekao Nurkić. Sad, dolazimo do jedne vrlo važne stvari, što smo učeti ja rekli Spahi. E, vidio si kako prilaze Spahi, Boli, Senijadu. Djeca. Znači, mi smo imali slučaj, Dželil je bio tu sve dok prilazi meni dete od 13 godina i kaže, Marija, ne može slika. Ja kažem, dete. Kakva slika, otkud ti znaš uopće ko sam ja, aj, pa kad ja gledam na YouTube-u vaše prenose. Mislim, ne razumeš, i onda deca, iako nisu gledala Bolić, ona su ukućala i vidjela da je taj Bolić bio prevažan igrač. Kunjić, razumeš, i svi ti ljudi koji su bili. E sad, znaju sada ljudi i Amara i svu ovu decu koju smo spomenuli. A da bi oni se vinuli u raj na onaj nivo, treba rezultat. No. E, to je mene najviše iznerviralo, sino zbog te nove generacije dece. Džeko je bio u Brazilu, Pjanić je bio u Brazilu, svi oni Koši. Imaju taj bogat CV, normalno da je njima teško, na kraju krajeva teli oni da imaju euro. Znam i staj opravo, ja sam sanjao opravo što je Džeke na euro. Mislim, još pazi, igram u Nemačkoj, pa to kod igraš u Bosni. Mislim, kako ima veze. Želili da se zahvalimo svima iz Hrvatske i Srbije. Naravno, ne, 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 ovaj, koji su juče, baj, zaista, hvala evo i... I ovo što se i tešite nas u porukama, hvala vam ono puno, ajde. Meni je Toni Sinović poslao jedan smiješan klip, onako kaže da me nasmije, znaš, jer u tim trenucima, ono... Da ste vidjeli Nemanjinu poruku našeg Nešića, napred Bosno, pred utakmicu, što je poslao meni Dželilu. Tako da je to jedna pozitivna priča i evo... Brothers iz Hrvatske su isto još noća su se ranim se. Donči me tešio, jutro su pola tri smo. Ovaj, svi bili budi još, ja kajem Tončiju, neće Makija, oće u ljubav, jel u razeru. Idemo redom, svi gube za koga Maki navija. E, ove godine... Ne znam, ovaj, vidi, tako smo onda otišli na budućnost. Znači, to, ovoj generaciji sad hvali rezultat. I to jedno prepoznavanje, jer je ja i ti ko novinari moramo učiniti sve da deca jure naše igrače za sliku, da ih vole, da kad ovdje sad se recimo pojavi Demirović, razumeš da oni skoče da potrče ka njemu. Ne, ja sam juče skoro zaplakao sa nam decom i Spako. Jesi vidio ti on? Mi smo čekali Spaku pola sata, ja i Dželil, i onda dođe Spaka kod nas i kaže, ajde ja ranio, samo da se istušira, kao, znojam sam. Ajde ga čekaj, ajde kapitelj, ja moram se čekat, normalno. Svi očini ostali Dželil, ja i Spaka, niđe nikog nije bilo. I ovi što kupe kablove. I ovi što kupe kablove, mi ostali tamo, jer se Dželil nije razdvajući od mene. E sada, ti moraš imati igrača za koga će se to isto dogoditi. Da, da, da. A mi ako nemamo rezultat, tu sada dolazimo do te kvake. E sad, šta ćemo dalje? Nema utakmice sa Izraelom. Nema. Ja, da. Muki, hvala na informaciji koja zaista mislim da je ljudima laknulo da ne igramo s Izraelom. Mislim... Ja sam se razmišljao, stvarno, bit će utakmice na Grbavicu. Da li otići ili ne otići, čovječe, tu će utakmice, gledaš u njih. Kako ne otići, kako otići, šta raditi, kako raditi. Ne vidi, mi sad... Ja sam dobio i neke fine poruke. Kažu, Maki izgleda reset. Ali biti, upravo, ali. Taj reset uopšte ne mora da bude, ne znam kakav je, tu uopšte ne mora sad da bude operacija neka najteža. Treba neki blagi hirurški zahvat. Če to, ja uopšte ne znam, mislim, imamo kičmu ljudi, mislim, u čemu je problem? Kažu neki meni ljudi stari, gdje to piše da smo mi stari? No što nismo stara reprezentacija, osim par igrom, pa živine, sad su Ukrajinci od svetu, mlada su. Da, da, da. Mislim da se razumemo. I drugo, što sam ja rekao, nemoj da otpisujemo ljude u 30 godina.
Nemoj da otpisujemo ljude, nemojte ljudi da nam se desi slučaj Višća ponovno. Nemojte. Nemoj. Znači, dokle možeš da igraš, dokle da... Čekaj, što Pjanić ne bi igrao normalno na sljedeću ciklu? Šta je problem? Jelo, mislim... Mislim, sad ono... Nije to do njega ipak. Ma nije, mislim, hoću da kažem samo, nisi u situaciji da ti to prekrižavaš. Kičma postoji i mi smo rekli, svi znaju ko smo. Evo, pogledaj Haris. Toliko smo prvi u dribleru počeli ljudi, Haris Hajradinović, Haris Hajradinović. Posle toga dao još 3-4. Jel nam gostovo, dečko, prevaspitan, Haris. I mi ono, a pazi, onda redom, strpljivo, pa Haris dobio poziv, pa ušao u igru, pa došao do startera. Viš kako to fino ide, ozbiljna liga, ozbiljan klub. Imaš Harisa Hajradinovića za naredne 4 godine. Tako imaš Bašća za naredni 10, ako Bog da, ako se desi... Bravo, naravno, Barišića sad nije, nemoj kad je Akmetovića zaboravimo koji nije bio. Hoću kad Unijiće. Ma mislim. A imaš ti, mislim, gdje si Begovića, gdje će imaš... Imaš dosta, da imaš momaka koji tekar dolazi, koji želi da ju za šta će Bosne. Vidjet ćemo šta će biti sa kako... Alaj Begović, Pjerim iz Bayer Leverkusen, mislim to ima... Postoji reprezentacija samo što ovaj, taj moment na trenutku današnjeg dana. Znači, u pamet, tu Ligu nacija vidjeti šta i kako se akir protivnicima, ajde ako treba tu malo veći filter. I što sam ja rekao, moraš imati sada, u naredni par meseci, za naredni mart. Ne, mi to sačkamo malo kampanjski, razumeš i to je to. Znači, Hrvatska je u Dalićevom sistemu, koliko već godina, kad je Zlatko došao? U 2017. u jesu. Baraž. Jel' tako ono kad je Čačić na Jure, ja. Nakon Finjske, jel'? I dolazi Zlatko, 7 godina. Pogledaj moju svesku sa statistikom hrvatskih igrača, nisam prešao na drugu stranu. Nema, zna se. Tebi neki igrač ko Pašalić nekad nemaju minute. Ne bi još bilo... Ili Vaja. E, pogledaj Budimira. Pogledaj Budimira koliko ima godina, pa sad sam čovjek drugi strelac primjere, jesu. I to drugi sa Osasunom moraš. Sa Osasunom. Ispred njega Belinke. A čovjek ima koliko ušao? 32. godinu, 31. godinu. Ne zamerite sad, ne, ja nemam svesku, nego malo iz glave. Ko ja juče, ja sve podatke, super, rekao iz glave i nađem jedan prijatelj, kada je rekao si Musić Parma umjesto Torino. Aj, dobro, nabrojao sam iz glave 97 tačni podataka, halali. Nekad se desi greška, vidi, to se zove lapsus, naravno, a nije neznanje, nemam pojma, ne nekako u tom momentu mi je Musić bio u glavi. Da imamo pa. Priznaje, mislim, dešava se nekad. Normalno, pošto i ti ja i ostali koji volimo futbol, nekad i preterujemo sa ovolikim praćenjem futbala, ali dobro. E sad, šta mi da će biti sa Savom? Savo treba dovesti, ne? Po meni. Kovadis. Ova će sada uslede komentari na Bužimskog viteza. Novi atentat, samo ne sad komentarski atentat. Što misliš? Pa mislim da, ko će te, zašto mislim, ko će biti novi selektor? Šta ćeš sad, koga ćeš dovesti? Šta ćeš raditi? Za koga ćeš? Koga ti sad stavio? Imaš Savu, doveo... Ovako vruć nisam razmišljao, ne mogu da lažem. Doveo selektora, dajemo šansu. Ako govorimo stalno o šanse, ako stalno govorimo, evo, napravimo sad mlade igrače. Dajemo nekom priliku da stvori ekipu. Dajemo nekom slučuncu. Ako treba... Eto ga. Ne. Dobre. Prvi prilike, tu je. A dobro, tek sad, pa već se ispričali. Ne, imao sam poziv. Aha, koliko je sati, Muki? 4:40. Na ovo je to. Ima, da. Kod koga sam stao? Nema. Savo, selektor, Čiro. I koga, i koga bi ti? Znači, ono kad sam ja rekao izezali se. Znači, Čiro onako bio naš mangup, ali vidi, u biti su oni radili, imali isto ponašanje s igračima, toplo, hladno. Znači, ne možeš ti biti golić robova non stop, ali ne možeš baš biti ni s igračima jaran, ko što smo mi jaran. Jeste. Na čatu nema nekih specijalnih kritika osim za Krunića. E, vidiš, hvala Mukiju. Znači, ne napadaju nam igrače. Ništa, ništa. Hvala, mislim... Ništa, to je onda znak da smo mi to odigrali pošteno. Pošteno. Da, a vidite za Krunića. Sinoć ja i Senad vraćamo i pita mene Senad, kad ću peći za misteriju Krunića. Naš kao Milan, Pener, Bakče, Repka. Ne igra ni Fenerbahče u tom. Pa da, ali mislim, ima dobru karijeru. E sad daje on neke golove u Repki, ali ima malo u Raji. Kao, nekako imam utisak da je oko Krunića kao oko Pjanića.
da kao uvijek je nemalo bilo... Da može više, a da ne daje toliko više. A ovo što kaže Muki, da nema neki loši komentara. Ja mislim, jedino što postoje razočarenje, što nismo otišli. Niko ne može nikom ništa pregovori u tom trenutku. Postoji, opet ću se vratiti, dva igrača koja je bilo i kako je bilo. Ali ne možeš ti sad na ta tva igrača svaliti sve nazad što je bilo i ovo danas. Znači, rekao sam, morali smo proći prvo grup, pa onda ovo. Joj, veruj, evo ti zlaje živo. Kad su ušli Čivić i Kovačević, ja sam pogledao u nebo, znajući kakvi su komentari za njih dvojicu, joj, rekao samo da sve dobro prođe. Mislim, mene to ne zanima ti komentari, ali dođu do tebe. Ne možemo bežati od toga da su malo naš bili. Jel moguće? Evo, jel moguće? Noke kaže da ovaj, ako ne znate vi ko će biti selektor, on predlaže Barbareza. Barbareza, da. Jučer se to Barbarez, brek su mi fanatikoci da ima opravdanje, ali mora bi malo i Sergej da se više pojavi malo. U raj, morao bi on malo, znaš, da... Sada, Barbarez još nema, da bi bio selektor, nema još baš posla u jednom klubu, naravno Barbarez ima ogromno ima. To je opet sad kad bi došao Barbarez, zamisli dođe Barbarez i desi se loši rezultat, desi se to nešto loše, loši momentum, šta će onda biti, onda ćemo napisati jedno od najvećih legendi Bosne i Hercegovine. Zamisli onda da se stavi ljaga na čovjeka koji je po meni. Ti se seti, meni top, sinoć top, neki reče čovjek u Zenici. Prevelik je. Meni reče neko u Zenici, sinoć seti se Mešinog mandata. I ljudina. Mi smo proglasili taj mandat katastrofalnim Mešinim kad smo izgubili od Republike Irske one kvalifikacije. Znači kad pogledaš, to bilo bolje nego posle. Ali mi smo odmah, znaš, samo ne menja. Poslije vrijeme najbolje što neki senator čak urađe, na primjer, u svom mandatu. Ali da se vrati na Barbarez. Mislim, Barbarez je ogromna, velika legenda i da dođe sad u ovom trenutku kad baš i neštima sve. Meni bi bilo žao da se sutra desi, na primjer, Barbarez, što se desilo Kodro, isto ogromna legenda. Pa evo kako je otjera. I Dželile, ne bi volio da se to desi. I da izbjegnemo jednu stvar koja dosta koči BiH reprezentaciju, ona se zove nacionalni ključ. Da ja budem potpuno otvoren, što smo i Belmi rekli za Petra Sučića, Baždara i to, da budemo kristalno jasni, svatko je krojac svoje sudbine, ode se kod mladog igrača, dobar dan, ti si rođen negdje, u Bijeljini, Livnu, Banja Luci, Bužinu, Goraždu, Bihaću, Goraždu, Mukijevna, istočna Bosna, Rajmala istočne Bosne, hoću ti igrat za BiH, stopa, hoću, dobrodošao. Ja nisam siguran, hvala. Mislim, ja ne znam čemu gubljenje vremena na te stvari. Razumeš? I onda to daje prostor za makalske priče. Koje ti je danas igrača? Daje za lošu energiju. Da li je to 11 Dželila i Muamera? Da li je to 11 Franja, Jovana? Ma ne znam. Vrlo zanimljivo. Niko Kovač. Slobodan. Slobodan je, ne je više... Da, skoro dobio otkaz u Wolfsburgu, odmah ga neki... A dobro, pitaj šta mislite. Ako ćemo srtno, Miro Mustić radi fenomena u stvaru u Sersal Brigu. Jedna ga u grupi za prvaka. Ako ćemo takvim stvarima pričati, znam ja 20-30 trenera, da ne bi bilo da ja Marija ne znamo imena trenera, ko bi mogao biti, ko je slobodan. Nego zašto sad Savo otjerat, šta smo napravili, to je moje pitanje. Sad će Muki poruke, Dželil je tu Save. Yes. Poslije ovoga ide na sastanak ovamo dole u nogometni savez, sigurno. Znaju džes. Ne, pazi, naravno, ali malo opet kažem, sad ne bude niko Kovački potrebički. Ja. Isti ga posao čeka, o čemu ne priča. Da nađe 25 igrača. Dobro, a i Savo je legenda, evo što kaže ovaj jednači, Savo je legenda. Zašto otjerat Savo? Pazi, Savo je sinoć delilo 7-8 minuta od slabe. Zamisli šta je onda desilo se, Savo, razumiješ, 7 minuta, bolno, šta je 7 minuta? I što ti je taj fudbal? Ili kako kažu moj, spličani balun? Balun? Ovaj čudan. Ti Muki još jedna reč proti Livaje i prekidamo se. Evo imaš poruke iz Splita da znaju kako ti je kad, jer oni znaju kako je kad Hajduk izgubi. Ali ti puta dva. Sada je poruku da u stvari jesam ja dobro povezan sa Hajdukom, jer otprilike s Bosnom trpim te traume, nije mi ovo ništa novo, braću. Ima ove godine ništa da kod te bide. Sarajevo, katastrofa. Hajduk, ako ne uzme titulu, ne znam šta će. Novi Pazar i Kragujevac u Evropi možda. Novi Pazar, a znam da... Neću. Nadam se da će... Stuttgart. E, dobro, jes.
Nikuda. Nikad buljeni. Nismo bili nikad. Pitaju za statistiku Šehića u repki. E sad nismo baš toliko, što broj utakmice, koliko je. Na koju statistiku se misliš? Pa statistika, pa obrane. Dobro, vidiš, čekaj u godinama ne znam, da, pa mislim, kako vidim. Ćemo sad s golmanima, dobro, tu je Vasilis, Paulija, Pirić, Hankić. Da vidimo normalno i Šaka tamo što je vani. Nažalost, ovo s Kovačevićem. E, vidiš, vidiš kako se tu napravila jedna, moram reći, papazjanija oko Kovačevića, da je sad dečko koji je dobar golman, ne brani za niko. Ne može da brani za nikoga, najvjerovatnije. Najvjerovatnije da ne može da brani za nikoga. A sad? Jer ovdje se radi ubosnu. A čekaj, zanimljivo da to trebalo super uraditi, okej, okay, ja hoću braniti za Srbiju super. Miro Muslić. Iz trener Serko. A to je ta, aha, sad je ovaj pisto, šta mislite? Miro Muslić koji je naš čovjek, ali ima Auschwitzka zastava i kod njega. Sada sam pričao Miro Muslić. On je sa Serko Bridgeom uradio čudo, to je malo skupo. On je ušao onaj play-off ko peti. Onda se bodovi prepolovili i sad ganja Evropu sa Serko Bridgeom. Pa pazi, Gent nije ušao u onu ligu. Da, za prvaka je Lekin standard. Zaista, nije Leko ništa u standardu ovaj. Da zapalimo još jednu cigaru i da prekidamo live, mislim da je bilo dobro. Što se tiče Mirona Muslića, vrlo mlad, mislim, za trener, 41 godinu, mislim, Marijan, da ima, znaš, da, 41 godinu. Inače, Belvin pokušava sa Mironom, onda su bili na priprema, mi radimo na tome da Miron gostuje. Evo, ima zanimljivo pitanje, ovaj, da li se slažete da je trenutno naš Demirović najbolji igrač uz Dedića i Atmeh Hođića? Svakako, Ermedin je, što je normalno, s onim učinko, mi smo ga tu ispominjali, znači da se neko ne naljuti, ali Ermedin, Anel, Jusuf, Denis, Amar, Kostur, mislim, bravo. Demirović, ko prati Augsburga, evo Maki prati jako dobro Bundesligu. Ti znali ja Demirović od St. Galena. Zna, da, ova, ili od onih Škarica u Francuskoj drugoj ligi, slušao, kako, zgodaj on igrao tad? Ja ga da, u St. Galenu je ubio. Znači, to je bilo 13 godina. A u Freiburgu je malo bilo ta pozicija u timu, znaš. Ona, znaš, kad sam ja snimao Ermedina u Freiburgu, da je malo tatko štrajka. Znaš, dešava se, dodeš da je sve u redu. Štrajk je bio takav trener, jedno sam da imao svoj. Ali jednostavno tu Ermedin nije mogao da se razmakne, on je tamo mnogo radio, ali nije bilo golova. E ovdje je sad u Augsburgu, e to ti je sad ali malo... Ali nema se Demirović, da završim samo ovo. Demirović u Augsburgu toliko utakmica zna biti i bez gola i bez asistencija, ali da bude jedan od glavnijih vođa na terenu. Toliko čovjek trči, toliko se trudi. Radi. Toliko radi na utakmici, jučer je radio, jučer je trčao, jučer se trudi. Ali kod nekih navijača Bosne i Hercegovine se sve gleda u tom, zabija u Augsburgu, mora zabijati u Bosnu. Ili dok je Pjanić bio u reprezentaciji top topova, bilo je tad kritika, a zašto ne daje slobodnjake? U Romi daje. Zašto u Bosni nikad ne daje slobodnjake? A zato što u Romi odigrao 40 utakmica u sezoni, a za Bosnu igra 7 puta godišnje. Mislim, to su neke pitanja zašto ono, zašto ovo. Pitaju neki da, evo, 30 godina mi nemamo nikakav plan. Kako i šta dalje. Pa evo, to je poenta onoga što smo čelili, ja pričali. Ako to plan, ti ako otjeraš Savu, onda ti kad nemaš plan. Otjerat ćeš Savu, otjerat ćeš sutra, doći ti Barbara i znači, joj, onda će ubiti kritike na Barbareza, nije imao klub, nije imao ovo, nije, dovećeš Musića, Mirona, sad je to ime, reći onda ljudi, on je mlad, kako si mogao tako mladog te, svakom ćeš nešto naći. Daj, ako pričamo o planu, godinama unazad mi nemamo plan, mi trebamo plan, pa daj da sad ostavimo, da pokušamo napraviti plan. I zanimljivo, konstatacija, Bosnijan Geto kaže, da li trebamo, evo ja ću parafrizirati, uvoziti strane trenere za mlađe selekcije u repki. Da, vidi sada to da... Kao ću... kaže, na primjer, Rina Getsua, kako se zove, Gatuza. Vidi, mi ćemo sada da dosta driblera do kraja ove sezone, pa onaj postavci posle za novu, kad ćemo smisliti tačno plan i program, da dosta klipova posvetimo tom razvoju, dakle, mladih igrača. I da pričamo sa trenerima, evo recimo Kemo Alić, pa će oči u Arabiju, ali oni dalje prati naš futbol, mi ćemo s Kemom samo pričati o mladim igračima, još planiramo s nekim trenerima gdje će biti akcenat na razvoj mladih igrača i da imamo, što je rekao Sabit,
Naš, što više igrača iz Lige Petice, jer se onda potvrdilo da ipak tada jača. Znači, sada će se tebi Amar prebaciti u Ligu Petice iz Red Bull Salzburga. Juka će vrlo verovatno završiti u Bundesligi. Možda Anelu, kad Sheffield United ispada isto ovdje u Bundesligi. Tako, znači, ali samo ti igrači, znači, koji dolaze, znači, taj Denis Kuseinbaš će morati da odigra da bi mi znali 10 utakmica za reprezentaciju, da bi to onda čovjek malo rekao, čeka na Denisa, možemo računati 100 od 180 od bilo što. Znači, to je taj plan, a mi ako ne bude, ljudi, može da se dogodi da dijaspora presuši. Da. I drugo, imamo u dijaspori, što smo s Belminom već raspravljali, već polako novu generaciju, koja malo ne razmišlja samo tako, nego malo i razmišlja praktično. Kao gospodin Pavlović, jel tako, koji je odlučio da igra za Nemačku, ne za Srbiju. Da. Znači, sad pravo da vam kažem, verovatno Pavlovića briga šta ljudi pišu po komentarima. Majka Njemica. Da, ali ajde ono, znaš, kao svako je krojač. Ali ja kažem, svako je krojač svoje sudbine. I mi više nismo u situaciji ko pre pokušaš na vrata, e, idem ja za Bosnu igram. Zato malo sad već malo ljudi razmišljaju, malo gledaju svoje neke interese, svoju budućnost i zato tu savez, scouting služba, to mora bude na jednom vrlo ozbiljnom nivou. A ne želili maki i muki zvali telefonom, da rekli ima ovaj dok ne proveriš. Kako je Belmin provjeravao sve ove igrače pre nego što nas je obavestio o njima. Znači, Belmin je vidio na stotine naših igrača, ali je iznojio ovi o kojima mi sada pričamo i koji su već u reprezentaciji ili koji će doći. I ti ja imamo po sveskama i Nebojša. Nebojša vas da ima u svetski 50 bosanaca, ono uvek tu. E ovaj Stuttgart tu 19, evo ti spomenu, Leda Kuce. Da, i to, ali neko mora da ode, da popriča i da vidi kako on igra tu. I kako se uklapa budućem selektoru. E to je taj plan što je neko pitao. Ja mislim da je to i moramo raditi na mentalnom planu. Ono se ne sme dešavati da padnu svi u posljednje 10 minuta. Tamo sam se jedino ja čuo zadnje 10 minuta sa ovim krapavim glasom. Dobro, ali zanimljiva opaska. Da li treba uvoziti strane trenere za mlađe selekcije? To sada, opet kad se napravi plan i program, moramo prvo vidjeti šta je sa našom. Imamo. Da mi prvo vidimo šta je sa tim našim ljudima, ko tu ima koju licencu, ko je za šta nadaren i to je leo vidjeti. Nikad ne znaš neki bivši igrač za šta je nadaren. Ja se juče zezam jer je bio opušten prenos, humanitarni meč, i kajem za Senija da sigurno mu bilo lakše koji igraču nego sportskom direktoru, više glavobolje. Evo, Senija se našao, znači Vričić, koji je bio vrhunski igrač u ulozi sportskog direktora. Znači, mi sad treba da vidimo, prvo normalno čovjek gleda taj bivši igrač, to dosta znači, da on ima dampa za to. Vidić je teo da bude predsjednik, nemo šta će Džeko danas sutra da odluči da radi. Mi to ne znamo koja je Dinom odluka. Kada on bude završio karijeru, da će uopšte ostati u futbalu. Elvir Bolić nije u futbalu. Jel' tako? Jest. Pa i Spaka nije više u futbalu. U drugim stvarima. Pa da, hoću reći, ti to sad ne znaš kad neko završi karijeru, pa šta će da odluči? Da. Ali ovaj, za ove strane, mislio sam da možda je... Evo, Osijek je doveo sportskog direktora Portugalca. Mislim, pa možda da ima ljudi lokalni manje uticaja na njih. Možda zbog toga je mislio ovaj naš... Rukometu. Šest neuspeha za redom, dođe Dagur Sigurdsson, pljus! I veruj mi, osvojit će hrvatsku medalju, kupam te šta je makijeresku ruku. Nego šta će nego da osvoji? Znaš, ipak to, znači zna čovjek da radi. Kako to Hrvatska onako delovala premoćno mjesec dana nakon onog evropskog prvenstva? A kako to Stuttgart nigdje ga nije bilo i došao Hennes, mi delujemo kao Barcelona. Je. A čekaj, pa to su sve igrači iz prošle sezone, pola njih. Šta sad? Kovac? Kako to Roma igra lepše sa De Rossijem? Pa dobro. Ljudi, raspriča smo se. Hoćeš telefon malo da popričaš? Pa mogu, daj malo da vidim, ali imaš da neko pozdravimo, imaj milosti, moramo. Slaven Bilić, idealan za BiH. Tahirović, Huseinbašić, Kadušić u Istri.
ulaskom Čivića Kovačevića. Joj moj Admire, joj moj. Ovaj. Naravno da se vraća s Davorom. I naravno, Davore, da će Hrvatska da osvoji medalju. Spominjali smo mi Medine odmah, Takirović ti je u tom paketu, razumeš, tako da, mislim, stvarno ne zameriti, imamo toliko igrača, ono, mislim, znate, kad kažemo Kostur, svi to pratimo, ovaj, na koga mislimo. Eto, što se tiče dalje klipova, ja sam u Sarajevu do ponedeljka popodne, pa ćemo vidjeti s Belminom da uradimo klip. Vraćamo se poslije, naravno, ligama. Čini mi se da Denis ide na utakmicu u Split. Opasno. Ja ne mogu tada budem nikako na tom derbiju zbog obaveza koje imam nekih u Beogradu, tako da ništa, vraćam se ponovo u Sarajevo u aprilu, imat ću dosta aktivnosti oko rukometa i naravno nastavljamo driblere i mislim, Dželile, da smo sad i ti i ja nakon ova dva intenzivna dana zaslužili da odmorimo i da ja malo budem sa Martinom koja trpi teror fudbalski, televizijski, snimateljski i da stvarno se Maki malo isključi. Ja nazad na sport centar, nema odmora. Jel? No, pozdrav za Edu Isanovića, još jednom hvala. Lounge ribicama, Bacto Blissu, Termoglasu, Mozart BiH, jel ima Tajre? Ima. I Tajre koji je izvršila tentat na budinskog viteza. Jer, ovaj, tako, dobo istok, raspad sistema, sino. A dobro, Boga me sad smo pričali, može da se sistem i uspostavlja. Mi smo rekli, i na kraju krajeva, da poentiramo za kraj, jedna od tajni Muki, evo Muki, to je tebi telefon, ja sam tu malo što vidio poruka, jedna od tajni, oni zlatni dana reprezentacije bila u sinergiji i u sreći. Navijači na tribinama, moja malenko se sena, jel tamo, medijski, igrači na terenu, navijač, posmatrač, sloga i vidiš kako to donosi rezultat. Ako svako vuče na svoju stranu, od toga onda neće biti ništa. Što znači, mi navijamo za BiH, sad radimo. I uvijek ćemo. I uvijek ćemo i moramo da nastavimo naprijed. Tako da sad što kaže ono, nije pala mrtva glava, svi smo živi, zdravi, Amar, da nam se oporavi, da ovo se nešto... Ne se pa više. Da, naravno, neke nama naš Amar, živi, zdrav, Vuko. Viš odmah to. I svi da grbavicu protiv Izraela. Gledamo travu kao pravo. I redno je da ovu generaciju BiH Maki malo prije. Da dolazi tako je. Da malo mi to sve. Slašno. Da malo Maki prije penzije, malo podelimo nadinke. Jel, tako. Taman i da to bude od mene. I to je to. I što mi rekoš juče. Mora biti na vizijom ovdje. Sinoć sam rekao, kaj Martinec je rekao da ideš u penziju krajem godine. Rekao, Miko, samo da vidimo. Možda još ovaj jedan ciklus sa recitacijom da odvede na veliku takvicu, onda 100%. Znači, i ništa ti... ostajem još. Parangal, bacat ćeš parangal u Splitu. A ne, ba tu je Split blizu. Sad ti je 4 sata preko Kupresa i stigne se. Dželi, brat moj. E, popularan je već u Zemljicu, Dželila iz Prekulera, ženskog viteza. Yes. E, hvala vam na svim onim porukama, naravno. Dakle, još naredne nedelje da vidimo s Belminom još jednom malo analiza reprezentacije, možda se desu neke informacije različite. Ko zna? I možda selektor, možda budemo snega. Baš birali novog. Jesmo, lucky loser, jel? Moramo biti aktuelni i poslije vraćamo normalno na analize, znači kad će mi Dželi nastavljati se liga naredne nedelje. Polufinale kupa izvučeni parovi, tako, yes. Igraju u Bora Široki i Zrinski Sloga. Ovaj, tako da su i Široki Sloga i dalje ovaj, u igri za Evropu i Čuj Partizanom su želimo da Partizan uđe u play-in Eurolige. Sinoć u svom onom kaosu sam otišao da vidim što je uradio Partizan sa Realom. Vidim lepe slike Hezonja i Musa tamo se slikaju, dobro, ovaj, tako da i to je ono, da. Hezonja voli Partizan, ono, to otvoreno rekao da moj Partizan simpatiča. Dočekali su ga, dobro, i Musa. Ma, jes. Hoćemo li Zrinski, Hajduk, prijateljska? Da, znam da se to igra, ljudi, Maki. Znači, rekao sam, offline. Idem sutra na ženski rukomet, oprostite, 2 dana,
Nakon svega ovoga što mi se od prošle subote i poljuda dešavalo do danas, evo odrađeno je za Face TV jedan sublimirani Makijev komentar, malo sam galamio, ali dobro i ovdje galamim, ništa čudno, to je ovo sublimirano što smo Dželili ja pričali. U ponedjeljak uveče sam u Beogradu, pa utorak sreda, ovaj nov klip, a do tada je lako se nešto desi, a vas da se nešto desi. Mora se da desi. Idemo Dželile, pali live sutra, odo ja malo do Vrela Bosne, kontaž malo. Juče bile Martina i Jelena na piramidama, dok ja i ti po Zenici čekamo spaku. Ja sam dva dana imao slobodno, ali na portalu sad. Aj, drago mi se su bili Marka Topića, ovo Marka Topića, baš to. A Džemo Berberović, rekao, a Džemo Berberović je Sarajevo očeo u Leverkusen. Da. E, pa Džemo će nam doći tu, u podcast, pa evo Džemo je tu, tako da znači s Mukijem ćemo napraviti plan. Ne grane malo april, mjesec, maj, ova, i penjemo se gore, znate ono kako to ide, eto, pozivamo i sponzore, Bujrum. Ova, jel, hvala Bogu, zahvaljujući sponzorima što su mi rekli, Dželili Marijane moraju da se vuku za uvo i Denis, ono kao oko pregleda, nego lepo popričamo s vama, pa koliko vas ima i to je to, ali ugled mora da se drži, jel tako Dželile, juče mlada generacija, Muki, juče neka dva, tri klinca, su rekla, ne znamo, ko su si? Ne, mi tebe znamo, ti si, kaže, youtuber, kaže, ne, oni nemaju pojma da sam ja komentirao, nova generacija, ajmo ćemo, idemo. Hvala Muki na gostoprimstvu, hvala vama na live. Viđamo se. Ćao svima. Mm-hmm.